našli u letnje izdanje vašeg portreta plus navikli ste, ali ja ću da ponovim da smo mi u tom našem letnjem studiju zapravo na Adi u Keti gde uživamo sa našim gostima slikajući zapravo njihove portrete. E sad, sljedeći, odnosno prvi gost ovog letnjeg izdanja Portreta plus je Đorđe Buklić, tako, koji se zapravo bavi fotografijom, reći o modnoj fotografiji, ali ajde da krenemo nekako na početak. Jako si mlad, imaš nekih 20 godina i ti kažeš već sa nekih 15 godina si počeo da se baviš fotografijom. Zašto? Je li odmah bila modna fotografija ili kako da, se to desi? Sve ono sa početka ništa zapravo nije ni vodilo ka modnoj fotografiji. I prosto fotografija nije nešto što ono kada kažu ljudi, to mi je interesovalo ceo život. Tražio sam se ja kao dete, kao mlađi, jako sfera, završio sam srednju medicinsku školu, ali ja to kažem od svoje 15. godine sam uzao fotoaparat prvi put u ruke i mislio sam da će put da me nanese na nacionalnu geografiju, da putujem, fotografišem prirodu, svojim putovnim fotografijama i tako dalje. Dobro, ali ono što je presudno zapravo za sve što se dalje dešava jeste konkurs italijanskog Voga koji je tada bio otvoren. Međutim, ono što je bio, da kažem, ajde, iskoristit ću reći problem, tada za mene je taj da nisam mogao da se prijavim na konkurs zato što nisam bio punoletan u to vreme. Međutim, jedna anegdota, ja sam tada lažirao svoje godište, prijavio se na konkurs i svoje drugo mesto u italijanskom Vogu. Znači, uspeo si. Da, tako da. Dobro, si ti to setio. Tako da, kada je došlo do toga da se potpišu ugovor da oni licenciraju moje fotografije u saradnji sa njujorškim art komercom. Šta je onda bilo? Ja sam njima rekao da imam 15 godina. I na moje oduševljenje oni su to fenomenalno prihvatili, oni su se oduševili, tad mislim da sam postao miljenik negde u urednice. Da, ovo, tako da, iskreno da budem, Bog mi otvorio dosta vrata za dalje poslove. Čak sam nakon dve godine nakon toga, Art Commerce iz Njujorka, koji je u to vreme licencirao moje fotografije, u njihovoj organizaciji sam čak imao i izložbu u Parijskom Louvru. Odlično. A kaži mi, čak si u nekih 5 fotografa, bolje da ti objasni gledalcima da pravilno kažeš. Radi se o američkom magazinu Ladies koji se prodaje u cijeloj Americi od ove godine i u dijelu Velike Britanije. Dobro. Sa njima se rađujem, eto, kažem, već dve godine, s tim što su pre možda mjesec i po dana na njihovoj dodeli nagrada koju organizuju svake godine u Americi. Tu sam dobio nagradu njihovoj selekciji za top 5 internacionalnih fotografa, gde sam te, da kažem, počasti, dobio sam i njihovo poverenje i čast da snimam jubilarnu naslovnu stranu za njihovo letnje izdanje. To je sada, da kažem, aktualna naslovna strana, to je dve naslovne strane su u prodaji u cijeloj Americi, u delu Velike Britanije, već od pre 3 dana. Snimali smo sa Anastasijom Ražnotović, upoznatom Favorit Kazinu u Beogradu, u ovo sjajnom ambijentu, dosta naših uspešnih dizajnera su uključili i sarađivali na tom projektu. Sada već svakodnevno dobijamo fotografije čitalaca magazina sa našim naslovnim stranama, što meni iskreno jako znači, jer iz jedne Srbije smo uspeli da se naš rad vidi u cijeloj Americi, da bude dostupan zapravo svakim svetskim licima. Stvarno ovako veliki uspeh za jednog mladog čoveka. Hvala vam. Sada me interesuje, što se tiče uopšte fotografije, konkretno modne fotografije, šta je ono, kako bih rekla, šta to znači treba imati oko za to, šta je ono na čemu ti posebno insistiraš, naravno treba predstaviti tu neku kreaciju, je tako, a kako nekako, kako bih rekla, da i ta žena bude što lepša, a opet da ni ne zaseni previše taj model koji nosi, i tako dalje. Prosto na čemu ti insistiraš i kakvim to očima gledaš kada fotografiš? Da. Iskreno, nikada se nisam, niti se oslanjam toliko na te neke tehničke stvari. U vreme kada je fotografa puno, kada je tržište, da se razumemo, mesto pod suncem postoji za svakog, ali zaista puno ljudi koji se bave modom na bilo koji način u modnoj industriji, bitno je zaista biti inovativan
inovativan, izdvojiti se idejom. Znači, ideja je ta ključna. Sad zavisi da li se radi, da li će model zaseniti kreaciju koju nosi, to već zavisi od toga da li to reklamna fotografija ili je fotografija za modni editorijal, da kažemo najsloženiji koncept što se modne fotografije tiče, ali da kažem uvek se idejom treba izdvojiti iz mase. Ja lično volim da na mojim fotografijama modeli ne budu izretuširani, da ako manekinka ima mladež na licu, okej, neću ga sklanjati, zbog toga sam ja odabrao tu manekinku, zbog svake njene različitosti i zbog toga takva kakva jeste. Jasno mi je. Šta ovoga puta u emisiji Portrait Plus možemo da najavimo? Neki tvoji dalji planovi, prosto želje, ciljevi? Da, pa evo već neko vreme sam saradnik za Wall Street International, tako da dosta super intervjua i fotografija koje radim za Wall Street. U avgustu me već čeka putovanje za Toskanu, gde ću u zamku iz 12. veka, ja sam imao tu čast da fotografišem jedno svetsko lice i uraditi intervju ekskluzivno za Wall Street, tako da sprejem svoju drugu samostalnu izložbu. Gde će biti? Biće u Beogradu, u jednoj super galeriji ovde, da. Biće te pozvani u svakom slučaju. Sezone, tamo od septembra kad počne? Ne, već krajem meseca, početkom avgusta. Aha, tom prilikom ćemo proslaviti izlazak ove dve naslovne strane u Americi. Dobro. Tako da u avgustu me čeka put za Toskanu, septembra Maroko, tako da radim se zaista sve ono što dolazi. Znači ti si zapravo pronašao svoju profesiju i svoj put. Da. I srećan sam zbog toga i jako uživam i volim to što radim. Da. Hvala ti, Đorđe. Evo bio vam mladi fotograf Đorđe Bukvić koji se već nekako pronašao i svoj put i već se jako ističe i sigurna sam da ćemo tek čuti za njega, a mi idemo dalje svakako na slikanje sljedećeg početa, jer ovo je tek početak, a mi uživamo svakako ovdje na Adi. Ivona, evo, Informer je dobio još jedan novi dodatak koji će izlaziti sredom. Ti si urednica, pa ajde da ovako najpre na početku ovog razgovora i slikanja tvog portreta prelistamo ovaj dodatak. Vidimo ovako, deluje vrlo zanimljivo, a na čemu ćete vi ovako posebno insistirati? Ja sam jako ponosna na ovaj dodatak. Kad god sam slušala neke ljude uspešnije od mene kad kažu za neki projekat moje prvo čedo, bilo mi je to tako glupo, a sada se zaista osjećam kao da je ovo moje prvo čedo. 10 godina se bavim novinarstvom, bila sam urednik u 2 dnevne novine, ali ovo je prvi projekat koji sam sa mojom ekipom zajedno osmislila ja. Urednik sam po prvi put od glave do pete, što bi se reklo, nekog izdanja, i jako sam ponosna na to što smo uradili. Uz Informer, koji košta samo 20 dinara, naši čitaoci će od srede, od danas, od svake srede dobijati poklon koji je zapravo kao jedan nedeljnik. Mi danas imamo na kioscima nedeljnike koje možete kupiti za 40, 50, 60 dinara ili 100. Ovoga puta Informer za džabe svojim čitaocima daje ovaj dodatak u kom mogu pročitati apsolutno sve o poznatima. Rekli si da si 10 godina u novinarstvu. Sada mene interesuje kada slikamo tvoj portret i kada se vratimo na taj početak. Ivona, kako si i zbog čega zapravo odabrala baš novinarstvo? Ima jedna zanimljiva anegdota da sam ja kao mala žela da budem advokat ili novinar. Pritom sam upoznala jedan čoveka koji je bio sa one strane zakona i rekao mi je, ja sam pisala neki sastav za školu i napisala sam kako nikada ja kao advokat neću braniti ubice, krive ljude. I on je rekao, pa dobro, kako bi ti onda mene branila na sud? Ja kažem, pa ne bi te branila, ti si kriv, ne bi te branila. Ti, kaže, onda novac nećeš moći da zaradiš. I onda sam ja sa tih nekih 12-13 godina prelomila da neću biti advokat, nego da ću biti novinar i da ću se za pravdu boriti na neki drugačiji način. Novinarstvo, da li je novinarstvo, kažu, vrlo stresan posao, da li se ti slažeš sa tim?
Pa, apsolutno, novinar ne možeš biti od 7 do 3 ili od 9 do 5. Novinar si 24 sata dnevno, nije važno da li mi je... Profesionalna deformacija, čak kad ne radiš, ti radiš. Apsolutno, nedavno smo bili na letovanju i baš tad se pripremao dodatak. Ja sam konstantno bila na telefonu, pregledala PDF-ove, slala... Kako bi to bio odmor, izvini, Ivona? Nije mi bilo teško, zato što smo radili nešto novo, nešto što sam osjećala apsolutno kao svoje. I kad god odeš, gledaš, nije važno da li ti je dete bolesno, da li si na svadbi, da li imaš rođendan, apsolutno uvek si na zadatku. A koje su onda to čari novinarstva? Pa bezbroj je. Ja mislim da čovjek koji ne voli ovaj posao nikad ne bi mogao da se bavi novinarstvom, a onaj koji voli možda i ne ume taksativno tako da nabroji šta je to zbog čega se bavi ovim poslom, ali taj adrenalin koji te radi konstantno je nešto što pokreće. Znači svake srede uz Informer novi dodatak Hit, na čemu ćete posebno Ivona insistirati? Ono po čemu se razlikuje naš dodatak je što za razliku od drugih nedeljnika koji se bave estradom na tabloidan način, mi smo odlučili da damo našim čitaocima jedan seksi editorijal gdje ćemo naše poznate zvezde moći da vidimo u jednom drugačijem izdanju, mnogo zanimljivih fotografija na različitim lokacijama. Konkretno Mija Borisavljević nam je pozirala na vrhu Beograđanke. Kako je sve to bilo, šta se dešavalo, naši čitaoci mogu pogledati i na našem Instagram profilu hit_informer i hit_informer na Facebooku, jer ćemo tamo kačiti neke videoklipove sa samog seta. Ono što je isto zanimljivo je da ćemo sve novine, i dnevne, i nedeljne, i mesečne imaju horoskop. Mi smo ovoga puta odlučili da se time bavimo na jedan drugačiji način. Estradne zvezde će nam pričati da li veruju u horoskop, koliko veruju astrolozima, da li se pridržavaju njihovih saveta, astrolog će komentarisati naše zvezde, a pored toga će čitaoci moći da pročitaju i svoj horoskop. Također zanimljivo nešto, čini mi se da se mi više uopšte ne odvajamo od telefona. Mobilni telefoni su nam postali veći prijatelji od naših prijatelja. Mi smo zato odlučili da zavirimo u telefone poznatih ličnosti, da otkrijemo šta to oni kriju u telefonima, koje fotografije, koliko plaćaju svoje račune i slično. Također, često možemo čuti kako mlade devojke ili mladi momci ili uopšte žene i muškarci žele da se obuku kao neka zvezda. Mi ćemo zamoliti neke poznate ličnosti da sa njima idemo u šoping, oni će sa nama odabrati šta nose, vidjet ćemo da to bude po pristupačnim cenama kako bi naši čitaoci mogli to sebi da priušte. Jedna također zanimljivost je da ćemo se baviti i putovanjima naših zvezda, ali na malo drugačiji način. Želit ćemo da nam oni otkriju neke cake, kako jeftinije da prođete na letovanju, da li kod lokalaca možete jeftinije platiti izlete, gde jesti, šta obići. Također ima i jedan leksikon u kojem ćemo se vratiti u njihovo detinjstvo i saznati nešto više o tome kako su oni odrastali i kakve su nestašluke pravili kao mali. Hvala Ivona. Evo nas ponovo na Adi u našem letnjem studiju emisije Portret Plus. U nastavku pričamo o pozorištu pa i o protekloj sezoni sa Stevanom Bodrožom koji je naš poznati reditelj. Sad ono što ja moram, mislim, što sam primetila Stevana sa time isprati, iskreno ti kažem nešto u posljednje vreme si više aktualan van granica, odnosno aktivan, pardon, van granica naše zemlje nego ovde, je tako? Pa da, to je nešto, kako bih rekao, ja se trudim da tome ne pridem neki poseban značaj, to je da se opterećujem sa time da li mi ima na nekim mestima, a nema na nekim drugim mestima, mislim da je dužnost... Dobro, ali za tvoju karijeru je važno i da si u inostranstvu, tako? Naravno, i u stvari za umetnika, ono što hoću da kažem da je za umetnika važno da prođe kroz ona vrata koje mu se otvaraju, mislim, i uvijek je dobro kad postoje neka vrata koje vam se otvaraju, neki ljudi koji žele samo da sarađuju, neke grupe ljudi koje žele prosto samo da prođu kroz avanturu nastajanja jedne predstave. Ja sam poslijih nekoliko sezona dosta radio izvan Srbije i u regionu i to mi je bilo nekako jako dragoceno iskustvo da sam ranije uglavnom radio samo u Beogradu i nekako je za reditelja bitno da upozna neke nove ljude. A zašto je posebno bitno?
Pa mislim, bitno je upravo zato što izašavši iz svoje sredine, prosto upoznate neke nove ljude, nešto novo naučite. A gde si bio? Bio sam u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, nešto malo u Austriji, radio sam na predstavu u Sloveniji. I uopšte, što se tiče pozorišta i tih nekih pozorišnih trendova, pretpostavljam da si nešto primetio, kakvi su tamo trendovi, razlikuju li se od ovog trenda ovde koje je trenutno aktualno? Pa ne znam kako, ja kad pravim predstavu, toliko sam u njoj, toliko koncentrisan na nju, da u stvari nemam tu neku, sad nemam te neki monitoring, baš da vidim kako je na nekim drugim mestima, mada naravno nekog dara i darovitih ljudi imate na raznim mestima, naravno ukusi se razlikuju, mentaliteti se razlikuju, senzibiliteti se razlikuju, ali nekako, ono što bi zapravo bilo fascinantno je da su ljudi nevjerovatno slični u stvari, kada u nekim od tih sredina postojala jezička barijera, u nekima nije, ali nekako kada radite sa ljudima, oni od vas kao roditelji očekuju da imate dobru, jasnu ideju, da umete da je prenesete, da ste nadahnuti, ako imate neko nadahnuće, to će preći na njih. To mi je bilo fascinantno. U stvari je svugde na neki čudan način isto. Da, da, i ta energija u stvari je energija, ali i strahovi umetnika su svugde isti. Da li će biti prihvaćeni, da li će se to nekome svidjeti. E, dobro, sad što se tiče strahova, jesi ti imao možda strah kako će biti prihvaćene tvoje predstave? Pa kako bi rekao... Koje si radio? Uvijek postoji ta neka... Nekako lagali bismo, mislim da ljudi nisu iskreni kada kažu da nema, da ne osjećaju strah, da ne osjećaju bojazan. Umetnik neminovno, znaš i sama, uvek osjeća neku vrstu sumnje da li će to prebaciti rampu, da li će se to nekome dopasti, ali mislim neke formule sem da budete iskreni, da pravite predstave o nečemu što vas se tiče, o nečemu o čemu imate mišljenje, stav, osjećanje. To je jedini eventualna uzdanica. Da će to, ako utisnete nešto što autentično osjećate i mislite o nečemu što stvarate, to će publika prepoznati. Da, samo na ono što je svakako obeležilo prethodnu sezonu, bar što se tiče kod nas u Beogradu, jeste vrlo zanimljiva predstava koja se igrala u tramvaju, a u Novom Sadu ste morali, pošto nije bilo, nemaju tramvaje, da prebacite u autobus. Kako se zove? Predstava se zove Tramvaj zvani samoće, kao namerna parafraza Tennessee Williamsa i Tramvaj zvani čežnja. I u stvari, ta predstava je rađena kao produkcija Ustavne kulture Vuk Stefanović Karadžić, a u stvari je nastavak jedne lepe tradicije gde gradsko saobraćajno preduzeće ima nešto što se zove Tramvaj kulture. I to je, možda su gledaoci primetili, to je prosto jedan tramvaj koji je išaran grafitima, koji ponekad kruži Beogradom. I on već godinama postoji u tom obliku i u tom tramvaju se tako dešavaju nekada neke žurke, nekada čak književne večeri, nekada neki koncerti. Pa eto i predstave. Pa i predstave. Ja kad sam to video i kad sam saznao u razgovoru sa Buletom Gontićem, direktorom Ustavne kulture Vuk Stefanović Karadžić, da oni imaju saradnju sa GSP-om, da su već radili nešto, neke male eventove u tom tramvaju kulture, ja sam pomislio, pa čekajte, zašto ne bismo napravili predstavu, ali stvarno pravu predstavu koju će akteri predstave ulaziti na stanicama, izlaziti na stanicama, jer svaka vožnja tramvajem ili bilo kojim sredstvom javnog prevoza je neka predstava za sebe. Vi gledate neke sudbine koje se prepliču, neke ljude i tako dalje. I pomislio sam, hajde to da uradimo tu i GSP je fantastično odreagovao. A kako je publika odreagovala? Publika odreagovala predivno. Ljudi su uvek jako potreseni. Imam utisak da očekuju predstavu koja će biti možda više okrenuta zabavi. Ova predstava je zapravo jedna dramska predstava. Mi gledamo četiri ozbiljna susreta u tramvaju u kojem se vide neke sudbine koje su teške, manje ili više. To je baš onako jedna dramska predstava na točkovima i ljudi, to ih iznenadi, a onda ih jako dirne. Ljudi su u stvari... Ali ipak tvoj pristup, moram onako da primetim, da kažem da je onako malo alternativan, je li tako? Pa kako bi rekao... Mislim, kada govorimo onako nešto Stevan Bodrožan, neke njegove karakteristike, karakteristike njegovog rada, jeste da ti voliš da ubacuješ dosta tih, je li tako? Pa kako bi rekao, nemam ništa protiv da se to i tako vidi i tako tumači. Ne znam, je li dobro tumačim? Je li dobro tumačim? Ja se nekako trudim da samog sebe ne analiziram, u smislu da nekako mislim da to treba da rade drugi. Sigurno da mnogo toga u mojim predstavama bi bilo alternativno. Ja prosto verujem u autorsku umetnost. Znači, mislim, ja kad gledam nečije tuđu predstavu, tuđi film, ako vidim autora, ako vidim reditelja... Ali možemo po nečemu da vas prepoznajemo, je tako? Apsolutno, ali tu prvo želim da kažem, kada u nekom umetničkom delu vidim
reditelja, šta on misli, kako on osjeća, njegov doživlje sveta, onda znam sa čim komuniciram. Da. Tako da u tom smislu, vrlo da su moje predstave autorske, ali ova konkretna predstava u Tramvaju je vrlo realistična. Nisam je gledala još. Gledat ćeš je na jesen, to je, biti od jesen, biće, biće, kako da ne, ona se igra na redovnom repertoaru. Ona je potpuni realizam, ja kada sam se nalazim pred scenom kutijom, ja nemam nikakvu želju da tu radim realizam, ali kad sam se našao pred tramvajem, koji je tako moćan i prosto snažniji od bilo čega drugo što se njega može staviti, samo sam realizam želao u njega da stavim. E sad, Stevane, kada se vratimo na tvoj početak i početak tvoje karijere, zašto i kako si se ti uopće, mislim, opredelio za pozorište? I kada si shvatio i saznao, ispitavši sebe, da ćeš biti reditelj? Pa, ja sam upisao režiju dosta mlad, ja nisam bio završen srednju školu, upisao sam posle treće godine srednje škole i jako rano sam u životu znao da će neka umetnost biti za mene. Još kod dete sam i crtao i pisao i tako dalje, i onda nekako postupno, posebno odlazeći na bitefe i gledajući predstave na bitefu, nekako sam se zarazio tim virusom pozorišta, zato da je pozorište u sebi povezuje mnoge umetnosti. Tako da sam pomislio, eto, to je neki prostor znači, koji daje neku punu. Znači, jako rano si shvatio u stvari da će to biti tvoj put. Da. Jel možemo sad ovom prilikom, evo, ovom letnjem Portretu Plus, da najavimo nešto? Ima još vremena, još smo na odmoru, opuštamo se, ali ja verujem da ti već razmišljaš, imaš neke ideje, pa eto, makar nešto da nam otkriješ, a i možda sigurno neke projekte za koje znaš da ćeš raditi. Pa sa zadovoljstvom imam čitav niz nekih projekata koji su, neki su sasvim sigurni, neki su manje sigurni, ali ono što će svakako beogradska publika moći prvo da vidi, bit će predstava Treznilište, koja će imati svoju premijeru u oktobru u Ustanovi kulture Vuk Stefanović Karadžić. To je predstava koja je već napravljena i već imala svoje premijere po Srbiji, jer smo je radili kako produkciju između Beograda i više van beogradskih pozorišta. I ono što je interesantno i što će biti prepoznatljivo za publiku je da se radi o tekstovima Nikolaja Koljade, poznatog ruskog pisa koji je ovde mnogo rađen. I to su tri njegova teksta, koja su vrlo rađena ovde i poznata ovde, povezana u jedan tekst. Kao jedan komšiluk u nekom malom gradu koji prolazi kroz neku tranziciju i sad mi gledamo sudbine ljudi koji su vrlo uzbudljive, vrlo teške, na momente komične, povezane u jednu celinu. Tako da ta predstava, ta projekat je, volio bih to da kažem, prosto producentski je vrlo interesantan, zato što smo koprodukcije napravili sa više ozbiljnih pozorišta iz Beograda, tako što smo uzeli glumce iz tih pozorišta. A, dobro, znači to nas očekuje svakako od sezona. To nas očekuje u oktobru. U oktobru, pa dobro, to će, brzo ćete doći. Hvala Stevane, evo, pričam i slikanjem portreta Stevana Bodruže, došli smo do kraja još jednog letnjeg izdanja vašeg Portreta Plus. Mi smo ovde na Adi u Keti, uživamo i svakako vam preporučujemo da dođete. Prijetno!